Veliki pozdrav, dobrodošli u 594. izdanje serijala Dođite na stadion. Svašta se desilo u ovoj nedelji koja je prošla, došli smo do ovog petka, pa ćemo pokušati da izanaliziramo šta se dešava u srpskom fudbalu i košarci, kakva kuhinja se kuva oko Partizana, zbog čega je Ilija Stolica tako trajan na klupi Partizana, uprkos činjenici da je u prvih pet utakmica dobio samo jednu. Bilo koji veliki klub na planeti Zemlji bi trenera sa takvim učinkom sklonio. Ovaj ne može da se skloni, zašto? I generalno bit će to jedna emisija koja će ovako analizirati dublji, širi kontekst ovoga svega. I mislim da će biti jako zanimljiva. Hvala vam od srca na ogromnoj gledanosti. Na putanji smo ka milion pregleda, ako se ovako nastavi u avgustu mesecu. Naravno, imate ove uspone i padove, imate i prazne dane, ali ovo kako je sad krenulo, preko 30.000 dnevno. To je negde preko 900.000 pregleda već sada putanja, tako da hvala od sveg srca. I pod dva, hvala našim Super Thanks donatorima koji su između naše prethodne dve emisije podržali ovu produkciju i koji ne samo da pomažu ovu produkciju tako što gledaju ove programe, nego i tako što nekim skromnim, simboličnim donacijama pomažu ovu produkciju i šalju poruku da ova produkcija jeste nešto što oni cene. Nisu to pare koje menjaju život, ponavljam, ali vrlo je zanimljiv taj program i negde kada pogledate zašto je smišljen, smišljen je da se pokaže da ta neka produkcija nije samo neki program koji se gleda, nego i nešto što postoje ljudi koji su spremni da na krajnje simboličan način podrže. I hvala vam od srca na svakom dinaru koji je uplaćen, jer mislim da u ovim teškim vremenima, bez obzira da li neko radi u Americi, Australiji, Kanadi ili u Srbiji, nikome nije lako i nema te donacije koju neko može da podrazumeva u ovim i ovakvim vremenima. To je to za ovaj uvod. Želim da vam poželim dobrodošlicu. 594. izdanje serijala Dođite na stadion. Sada je vreme za naš redovni komentar. Odigrane su evropske utakmice i krajnje zanimljiva celokupna atmosfera. Ja sam namerno, nakon jedne dosadne utakmice koju je Zvezda ubedljivo dobila protiv ovog tima samopadajućih igrača iz Jermenije, namjerno sam ga napravio malo žešće, tek da isprovociram jedan vrlo opasan mentalitet navijača Crvene zvezde, koji nakon decenije terora Aleksandra Vučića nad srpskim fudbalom žele da izazovu kolektivnu amneziju, postaju sve agresivniji u pokušaju nametanja te amnezije i kao Bambi u snegu, kao novorođeno lane, oni pokušavaju da se sada predstave da počinje istorija od ovog trenutka kada Crvena zvezda ima budžet 50 miliona evra, kada joj Hudinijevski nestaje 26 miliona evra gubitaka u pandemijskoj i ratnoj godini, ali da kažemo ratna je 2022. počela, ali u pandemijskoj godini 2021. godini nekome ispari 26 miliona evra. Preko 90 miliona evra Siniša Mali je konstatovao direktne i indirektne donacije države Srbije ka Crvenoj zvezdi bez oproštenih državnih ili paradržavnih kredita iz državnih ili paradržavnih banaka, koje nisu manje od 22 miliona evra.
treba da se probudimo ovog leta 2022. da kažemo, pa evo, Crvena zvezda je bolja od Partizana, šta hoćeš, ti nama zavidiš, mi smo naš status stekli pobedama protiv ne znam kakvih timova, mi igramo ne znam koliko puta grupnu fazu. Samo kad bi mi zaboravili činjenicu da grupne faze ni jedne ne bi bilo, da neko nije ceo državni aparat stavio u funkciju jednog kluba, da celokupni državni aparat nije stavljen u uništavanje glavnog konkurenta, što sada kulminira sa krajnje bizarnom situacijom da se nakon ne znam koliko godina na čelu Partizana Milorad Vučević u ovoj sezoni pojavljuje kao sportski direktor Partizana, kao neko čiji glas nadjačava sportskog direktora, nadjačava sve ostale članove uprave, neko ko postaje otvorena palica u rukama Aleksandra Vučića i koji garantuje praktično nesmenjivost Ilije Stolice nevezano za rezultate i nevezano za ambis u kome se Partizan nalazi. Dakle, trebamo da zaboravimo 17 miliona evra od Agrobanke, više od 5 miliona evra od Marfin banke, koja kao fol privatna banka odlučila da na jednoj strani davi Partizan u košarci do smrti, a u fudbalu da donira ceo kredit i da ga oprosti i tako dalje, da to ne ulazi u 90 miliona evra u poslednjih 10 godina koje je Siniša Mali konstatovao. Na tih 90 miliona evra, nakon razgovora Vučića i Putina, Zvezdi je dato 10 miliona evra. Dodatnih, na tih 90, dakle 100 miliona evra državnih donacija, najmanje 22 miliona evra oproštenih državnih ili paradržavnih kredita, Hudinijevski nestanak, 26 miliona evra gubitaka da klub koji je 31.12.2020. imao 61 milion gubitaka, konstatuje BDO, 31.12.2021. ima 35. Revizor konstatuje da su se smanjili prihodi od UEFA u toj godini, smanjili prihodi od prodaje igrača, smanjili prihodi od prodaje ulaznica sve 2021. godine. Da je gubitak u 2021. godini blizu 6 miliona evra i da je 26 miliona evra gubitaka nestalo. Neki gledalci mi javljaju da je to urađeno tako što je državni procenitelj povećao vrednost Zvezdine imovine za 2 milijarde dinara, pa su tako smanjili dugove. Neki drugi javljaju da je to neka vrsta prijavljivanja stvari koje se ne prihoda koji se ne dešavaju ili opraštanja dugova ili državnog otpisa potraživanja i tome slično. Šta god da je, bilo ko ko se javlja ne može da kaže da je video revizorski izveštaj u kome postoje ovakvi elementi i u kome nekome ispari 26 miliona evra gubitaka za godinu dana pandemije, gde revizor konstatuje smanjenje svih prihoda, konstatuje neto gubitak u jednoj jedinoj godini od blizu 6 miliona evra i 26 miliona evra je otišlo u vazduh. Kako? Razumete, to je apsolutno jasan zaključak, bez države to nije moguće. I onda kada vi postavite prosto to pitanje, postavite pitanje uticaja Crvene zvezde u UEFA-i, gde se taj uticaj političara iz istočne Evrope i ljudi koji sa Bliskog istoka pokušavaju da kupe sport u celom svetu, nije to izuzetak ovde. Pogledajte šta se dešava u golfu u Americi, gde Saudijska Arabija pokušava da napravi LIV, valjda neku asocijaciju i tako dalje, L-I-V, ne LIVE, nego L-I-V se zove asocijacija, gde je Tiger Woods valjda odbio 800 miliona dolara koje su mu ponudili da pređe da igra za njih. Gde taj PGA Tour sad vodi se i sličan rat kakav se vodi ovde, gde imate katarske
šejke, imate ljude koji nemaju nikakve veze sa fudbalom, koji svojim milijardama hoće da kupe evropski fudbal. Ja znam da ljudi koji su na stadion Partizana prvi put došli 6 meseci pre svog formalnog dolaska u Partizan i nemaju sliku pre toga da su ikakve veze imali sa Partizanom, ne mogu da shvate da postoji razlika između generalnog sponzora na grudima Reala. Fly Emirates ne upravlja fudbalskim klubom Real Madrid, nego daje pare za promociju aviokompanije, najvećem klubu na svetu. Odnos između generalnog sponzora, koji ne upravlja klubom, nego plaća klubu da bi se promovisao, i šejka neke zemlje koja nema nikakve veze sa fudbalom, koji počinje da demontira sve poluge finansijskog fair playa, bilo kakve zaštite, finansijske kontrole i tako dalje unutar UEFA, ima ambiciju da preuzme evropski fudbal, da se postavlja iznad najvećih klubova Evrope i tome slično, mala razlika očigledno postoji. Ali za one koji se u fudbal razumeju i koji u fudbal nisu došli, kažem, 6 meseci pre nego što ih je Aleksandar Vučić skupio i doveo u Partizan. Tako da šta piše na grudima, to se plaća stotinama miliona evra klubu. A ko je postavio šejka koji drži Paris Saint-Germain da praktično kontroliše i demontira finansijski fair play, kontroliše sadašnju UEFA i tome slično, to je stanje koje je apsolutno jasno i u tom kontekstu imate istočnoevropske zemlje, otvoreni upliv politike u fudbal koji se uopšte ne sankcioniše. UEFA nije samo demontirala finansijski fair play, nego je potpuno pod Čeferinom demontirala i upliv politike. I onda, znate, pravdoljubivi gnev navijača Crvene zvezde na prostu konstataciju da jeste činjenica da je Pjunik, ne znam, jedan od tih timova koji u onoj prvoj fazi, prvom kolu, uvek se dešavaju da gibraltarski tim izbaci neki tim iz Liga Petice ili tako dalje. Desilo se da su oni izbacili Kluž, ali u trenutku kada je pravljeno skraćivanje grupa, Kluž nije bio na stolu, znalo se da je to Pjunik ili Didelange. Za sve u UEFA-inom sistemu postoji određeni stepen, ko je u prvom šeširu, drugom šeširu, trećem šeširu, četvrtom šeširu, ko je gore, ko je dole, ko je povlašćen, ko je nepovlašćen, za to sve postoje egzaktne brojke. Brojke koje se zovu koeficijenti. Zašto je neko u gornjem šeširu ili donjem šeširu, nije diskreciono pravo. Ali diskreciono pravo koje je Zvezda očigledno kupila i lobirala u ovakvoj jednoj korumpiranoj UEFA sadašnjoj, sa kadrovima sa ovih prostora koji imaju ogroman uticaj tamo. Razumete, ne treba da budemo previše kreativni. Razumete, apsolutno je jasno kada pogledamo dosije prethodnih godina. Treba konstatovati činjenicu da je od 6 timova, 3 najjača tima neko Zvezdi sklonio sa stola. Zvezda je mogla da dobije ovaj Pjunik, da on bude jedan i da 2 tima iz tog teže budu i da Zvezda ima sreće na žrebu. Nemoj da me shvatite pogrešno. Mogla je Zvezda i u normalnim okolnostima da dobije Pjunik. Ali sama ta činjenica da Zvezda praktično može da biraš s kim neće da igra. I da je to jedina sfera kako se skraćuju te grupe, gde ne važi koeficijent, gde nema pravila, nego je to pravo diskreciono. I svaki put se to diskreciono pravo koristi u korist Crvene zvezde i protiv Partizana. Onda se budi gnev i Zvezda je sve to stekla i Zvezda je, eto, 5 godina u grupnoj fazi evropskih takmičenja. Zvezda je zaradila pravo da bude prva. Zvezda je pošteno osvojila sve svoje titule. Mladići, borovi, devojke, jele, pošteno se bore za crveno-bele. Lepo bi bilo da mi imamo amneziju i da Crvena zvezda zaista može da bude novorođeno lane na snegu sa budžetom od 50 miliona evra, kome je upravo obrisano 26 miliona evra,
koje je jednostavno došlo u situaciju da Partizan ulazi u svoju treću takmičarsku sezonu u kome se trener Partizana kontroliše od Aleksandra Vučića i jednostavno ispunjava sve muzičke želje, da je Partizan pod okupacijom i terorom prve tri godine bio od strane sudijske organizacije i Slaviše Kokeze, kuma Aleksandra Vučića i bivšeg potpredsjednika Crvene zvezde, koji se u jednom trenutku ponosno slikao sa trojicom zvezdinih trenera, apsolutno jasno u kom kontekstu trojici zvezdinih trenera kojima je sudijska organizacija omogućavala nenormalnu prednost i privilegiju suđenja u kome se dvocifren broj bodova oduzimao glavnom zvezdinom protivniku i dvocifren broj bodova u svakoj od te prve tri sezone Crvene zvezde dodavao skandaloznim sudijskim greškama, penalima koji se sviraju nakon prekršaja na 18 metara, gomili neverovatnih kriminalnih prekršaja zbog kojih bi u nekim ranijim normalnim vremenima UEFA uvela prinudnu upravu u Fudbalski savez Srbije. I taj, razumete, gnev, ta agresija koju vi imate kod navijača Zvezde, koji ne žele da pričaju o tome kako smo mi do ovog stanja došli, kako smo mi došli do Zvezde koja kupuje kao na traci milionska pojačanja, pa sad valjda treba da padnemo mrtvi, što je iz 25. pokušaja igrač plaćen 2 miliona evra plus milionska plata, pokazao da protiv Pjunika i protiv ovih je ozbiljno pojačanje, to je ovaj Bukari. Mi treba da padnemo mrtvi pred činjenicom da je neko kao na traci dobio mogućnost da desetine milionskih pojačanja isprobava, velikim delom promašuje i sad je neki od tih reprezentativaca počeo da pokazuje kvalitet i to je to. Hajde da zaboravimo sve pre, hajde da zaboravimo činjenicu da se Partizanu lome ruke i noge i da konstatujemo da eto ovo je neko novorođenče koje eto, razumete, rođeno upravo na snegu, čisto kao sneg, zove se fudbalski klub Crvena zvezda, ima budžet 50 miliona evra, dovodi pojačanja od po milion dva i više kao na traci, sve pošteno, daleko bilo da je to sve plod najveće pljačke države Srbije u istoriji srpskog sporta, da stepen otimanja od države je ušao u domen stotina miliona evra. Kad vi dođete do tačke da Zvezdine samo direktne donacije su 100 miliona evra u prethodnih 10 godina. Da je to 60 miliona evra više nego Partizan, jer od Partizanove donacije od ove trovačnice kineske se očigledno odustalo. Neće dobiti Partizan od kineske trovačnice ni logo na grudima, neće dobiti ni pare. Pošto je Aleksandar Vučić odlučio da Partizan ugasi i uništi. Navijači Partizana ne treba da padaju u neku vrstu beznađa, jer to je ideja. Ideja je, znate, kad vas neko napada i kad neko hoće da vas ubije, da se vi predate, da vi sebe ubedite da nema šanse i tome slično. Ako je tako, naravno da ćete da izgubite i naravno da će Partizanu biti postavljen ultrakop za vlasnika, naravno će Partizan nestati sa mape i niko neće se postidjati zbog toga. Aleksandar Vučić na tome radi, sećate se, svoje vremeno je Dragan Đurić rekao da je to, ne Dragan Đurić, Duško Vujošević, da je Toma Nikolić na početku na prednjačke vlasti rekao, valjda Dragano Đuriću, čuvajte se, ovaj hoće da vas ugasi, govoreći o Aleksandru Vučiću. I ukoliko navijači Partizana misle da ćemo mi iz ovoga da izađemo depresijom, kuckanjem komentara ili nedolaskom, bojkotom, pazite, bojkotom utakmica Partizana, to je muzika za uši Aleksandra Vučića. Na stadionu Partizana protiv Ajka treba da bude pun stadion navijača Partizana koji će se zahvaliti Aleksandru Vučiću onako kako on to zaslužuje. Na decenijskom ubijanju Partizana. Pogledate vaterpolo klub Partizan u oči izbora, kao vratili su ga levo desno, evo sada ponovo raspad. Razumete, znači on je jednostavno neko
ko Partizanu ne želi dobro. I navijači Partizana mogu da ili pogledaju kako su neke druge društvene grupe uspele da se organizuju i nateraju Vučića na povlačenje. Vučića koji uopšte nije u idealnoj situaciji. Vučića kome voda ulazi u uši. Vučića koji priča kako će on da bude, on nije Tadić, on nije Sloba Milošević. Sloba Milošević je ratovao sa NATO paktom i nije pobedio, on će NATO pakt da pobedi, valjda. Ne znam u kom smislu drugačija ta Srbija će da iznenadi nekoga. Aleksandru Vučiću je voda u ušima. Aleksandar Vučić je ušao u fazu da ubeđuje samog sebe da ono što Sloba Milošević je izgubio, on će u ratu sa NATO paktom da dobije. Kad uđete u tu fazu vode u ušima, ne ostaje puno tu prostora i vremena. Kad vi sebe dovedete u taj ćošak u koji on sebe doveo, to uopšte nije idealna situacija. I navijači Partizana treba da shvate da ovo uopšte ne izgleda beznadežno kako izgleda. Da će sada Vučelić i Vazura da drže stolicu dok Partizan ne ispadne iz lige. Vi vidite taj stepen besramnosti nakon te utakmice na Kipru. Nema problema, pobedit ćemo mi u revanšu. Tim koji je tri puta jeftiniji od Partizana. Tim koji nije ništa specijalno. Ali ne može ni jedan, ne može Novi Pazar da se pobedi, ne može Radnički iz Niša da se pobedi ako jedan tim igra protiv neznalice na svojoj klupi, koja uvede protiv Radničkog iz Niša rezervnog levog beka na desnog beka, pa će nam primi dva gola, mogu da primi još dva. Sve preko te, na osnovu te jedne izmene. Ovde na 50 stepeni on pravi izmene kada? U kom minutu ih pravi? I sad deluje da oni mogu da rade šta hoće, da njih čuva ne znam kakva sila i tako dalje, ali prosto to nije tako. I čekanje na Partizanove legendarne legende, hrabre Partizanove legende, spremne da se za Partizan bore, to je ćorav posao. Navijači Partizana treba da se suprotstave Aleksandru Vučiću jezikom koji on zaslužuje, treba da izađu na taj stadion i da se bore protiv njega, jer tako će onda biti jasno da ako ti forsiraš stolicu koji sahranjuje Partizan, nema šta tu da se skandira ni protiv stolice, nema tu šta da se skandira ni protiv uprave. Treba da se skandira protiv onoga koje je upravu i Iliju Stolicu i Aleksandra Stanojevića pre njega postavio da Partizan dovede na ivicu ovog ambisa. I kad to bude tako, vrlo lako će se promeniti svi oni. Vrlo lako će se odustati od te sulude ambicije. Da se Partizanu postavi Ostoja Milović, ili ne znam, sad mi javljaju ljudi da je, ne znam, najavljen AM, neki biznismen spreman da da 15 miliona evra i da iza tog tih inicijala valjda stoji brat Ostoje Milović. Treba vidjeti ima li Ostoja Milović neku ujnu, tetku, šurnjaju ili strinu, pa da postavimo i njih na mesto predsednika vaterpolo kluba, rukometnog kluba, odbojkaškog kluba, cela ta familija Zajaše Partizan. Razumete, postavlja se prosto pitanje tih 10 do 15 miliona evra zašto se ne daju u košarkaški klub Partizan, da se plati porez i da Partizan može da preda normalan revizorski izveštaj i tome slično. Dakle, nismo kao navijači Partizana, 35% populacije ove zemlje nije ni blizu tako bespomoćno kako žele režimski mediji da to predstave. Da li neko može da šamara i tuče ceo stadion koji skandira protiv Aleksandra Vučića? Mislim da ne može. To nije bilo ni u koncentracionim logorima su se logoraši bunili kad je bilo 10:1. I uspevali da pobegnu neki iz tih koncentracionih logora. Mi nismo, nadam se, još došli do faze koncentracionog logora. I zato ostaje samo jedan put, a to je brutalni pritisak na onoga ko je smislio da Partizan do kraja ove takmičarske sezone u fudbalu ugasi. Ko misli da će ovo što se dešava u košarkaškom klubu da bude zgodna distrakcija, nećemo da postavljamo pitanje koliki su dugovi Partizana, dozvolit ćemo Ostoju Mijailoviću da ne preda revizorski izveštaj, nećemo da razmišljamo o vrlo realnoj mogućnosti
da Partizan u ovoj dolazećoj takmičarskoj sezoni možda igra svoju poslednju sezonu ikada i da će nakon ove sezone možda Partizanovi dugovi biti takvi da će ići zaista u taj stečaj koji mu je pretio Aleksandar Vučić tokom finalne serije ABA lige, da sa svim pojačanjima koja su dovedena nema nikakve garancije da će Partizan u narednoj takmičarskoj sezoni osvojiti bilo šta, pošto se vidi da je Crvena zvezda vrlo brutalno pojačana i da Partizan uopšte nije takav izraziti favorit da može da osvoji, da možda garantuje da će osvojiti ABA ligu, a kamoli da će da osvoji Euroligu. A crna kutija, znate, tajna svih tajni je koji su dugovi Partizana, šta se desilo sa poreskim dugom Partizana zbog koga je Vučić pretio da će Partizan da uvede u stečaj, je li založena neka njiva, je li plaćeno ili se rešenje traži u okupaciji fudbalskog kluba Partizan nakon večitog derbija i prebacivanju svih dugova košarkaškog kluba Partizan na novu dodatnu hipoteku na stadion Partizana i na sportski centar Partizan Teleoptik. Što je samo još jedan put ka tome da Partizan u jednoj tačci u fudbalu implodira do tačke neprepoznatljivosti, da ne govorim o tome da Miloš Vazura takođe nije predao revizorski izveštaj. Crvena zvezda se bar pohvalila da je neko obrisao 26 miliona evra gubitaka za godinu dana. Nebojša Čović je konstatovao veće prihode, prilično nezanemarljivo veće prihode, povećanje rashoda nad prihodima, nezanemarljivo, kad čitate te podatke, gledajte u prethodnoj emisiji, nisu to ni malo laskavi izveštaje, ali oni su ih ipak objavili. Fudbalski košarkaški klub Partizan se nalaze u situaciji da sad vi kad gledate tu svađu Milorada Vučevića i Ostoje Mijailovića i kad pogledate, razumete koja je to farsa. Kao oni su u nekom sukobu. Kao njima ne komanduje isti čovek. Kao to nije nadmetanje oko toga ko će bolje i ko će brže da sahrani Partizan i da za to bude plaćen. Da ih vidite kako su ozareni, kako su zaljubljeni, kako međusobno oni znaju, kad njih Aleksandar Vučić ujedini, kako oni i te kako umeju da se vole. A suština je da to je jedna okupacija čoveka koji, razumete, mi ne treba uopšte se bavimo tim kadrovskim rešenjima. Svako ko ima veze sa Aleksandrom Vučićem treba da bude u startu diskvalifikovan da može da priđe Partizanu. Navijači Partizana pritiskom na Aleksandra Vučića mogu do toga da dovedu. Da imamo upravu koja neće Partizan zakopavati u crnu zemlju. Koja neće Partizan zaduživati do tačke nestajanja u košarci i u fudbalu. Ja sad treba da biram između čoveka koji je doveo košarkaški klub Partizan do stečaja, to kaže njegov predsednik Aleksandar Vučić, možda Ostoja Mirović kaže da Vučić laže, bilo bi lepo da kaže da Vučić laže, ali ne verujem da će da kaže da Vučić laže. Dakle, čovek koji je doveo Partizan do stečaja hoće da zameni čoveka koji je fudbalski klub Partizan doveo do očaja. Doveo do situacije da mi stvarno treba da se zapitamo šta radi Milorad Vučević u Partizanu, u kom svojstvu on trenutno bitiše, kako je on postao u ovim godinama i sportski direktor i predsednik. Ako ode Ilija Stolica, imaju li oni uopšte pravo da dovedu bilo koga na tu klub? Ako uprava neka ne može da jedan klub vodi, tako da dovodi bolja rešenja. Ako toj upravi više niko ne veruje, s njom niko neće da sarađuje. A ona ipak ima ambiciju da ostane dok ne bude izneta iz Partizana. Jedini način jeste pritisak na onoga koji njima tu vrstu nedodirljivosti garantuje. A to je Aleksandar Vučić. I zato je Ilija Stolica, kao i Aleksandar Stanović pre njega, to su Vučićevi treneri, napravljeni i postavljeni u Partizanu. Da Partizan ne pobeđuje u večitim derbijima,
da Partizan ne osvoji ništa, sa većom ili manjom razlikom. I sada smo dobili, nakon sve te priče o srpskom fudbalu, renesansi, dva naša kluba koji igraju kvalifikacije za Ligu šampiona i direktni plasman u Ligu šampiona, da upravo u toj sezoni Aleksandar Vučić skida sve maske i ide na gašenje Partizana. Postavlja se trener koga u startu niko nije hteo, on ga je preko Vučelića proterao kroz nos i sada, nakon jedne pobede u pet kola, on ga i dalje drži i niko ne raspravlja da će da ga smeni. I lepa stvar je što dolazi četvrtak, dolazi, imate vi vremena, kakav cajtnot, vi kad pogledate, otkazali su i ovu utakmicu, ti ako hoćeš njega da smeniš i dovedeš normalnog, boljeg trenera, petak, subota, nedelja, pa onda tri dana, da tokom vikenda ga smeniš, da postaviš novog, da uradiš promociju, tri dana taj čovjek može da trenira, da napravi neki pozitivan šok i Partizan, da makar obezbedi Ligu konferencija. Ali vi vidite da je ideja da se ovo gura i da će na stadionu Partizana biti jako teško našamarati i izudarati sve one koji će biti spremni da skandiraju i da se zahvale Aleksandru Vučiću na ovom ubistvu Partizana. I vi vidite sve te, razumete, jednokratne medijske projekte koji su podizani da napadaju mene različitim klevetama. Vidite kako je poslednji u nizu vraćen u kućicu. Razumete? Jer ja, ako ja išta u životu znam, to je da svakog malog medveda, pudlicu i slične životinjice vratim u kućicu gde im je mesto. I to je ono što je suština. Debelim državnim novcem proizvode se jednokratni medijski projekti kojima je cilj da se napada neko ko se bori protiv toga. Treba posejati konfuziju, treba napraviti aha, svi su isti i tako dalje, aha, nema veze, ne slušaj to, ne, i tako dalje, dok Partizan ne bude gurnut preko ambisa, a onda oni, vidite, kad propadnu te njihove klevete, laži i tome slično. Oni jednostavno začute, počnu da pevuše, da recituju i tako dalje. Razumete, nema tu stida. Ne možete vi njih na stid da naterate kad neko obraza nema. Pa ne bi on uzimao Vučićeve pare da ima obraza. Ne bi neko prodavao, razumete, državu. Uništavao budućnost države, razumete, i da sad vi očekujete da će neko Vučić da će da se postidi, da on će da apemo još na njegovu savest, pa on njega će da bude sramota. Pa njega ništa nije sramota. I to je ono što je suština u ovoj celoj priči. Jedini put je put toga da Aleksandru Vučiću prisedne njegov milioniti pokušaj da ugasi Partizan. I sada imate Rašu Babića koji se iz nekog naftalina vadi i koji sada ovde priča da je Ostoja Milović najbolje rešenje za Partizan. I imate tu koaliciju tih ljudi, znate, ta uprava koja je proneverila godine Partizanove rezultatske dominacije. Ja sam tada bio jedan od najžešćih kritičara te uprave. Vi pogledajte gde je Partizan, kakvu je šansu Partizan propustio. Se neko sad hvali da ima, da ima 15 miliona evra. Partizan je trebao da ima 50 miliona evra plusa sa dominacijom koju je imao. Da se nije pljačkao Partizan, da se iz Partizana nisu ispumpavale pare, da se nisu parama iz Partizana kupovale vile oko stadiona Partizana koji dan danas stoje. Čovek koji je predsjednik Partizana, pravosnažno je osuđeni kriminalac koji je priznao krivična dela i osuđen za to. I sada vidite da ti pravosnažno osuđeni kriminalci podržavaju ponovo Ostoju Mijailovića i kažu, znaš šta, proćemo kao Ofka Beograd, ako ne dovedemo čoveka koji je košarkaški klub Partizan doveo na ivicu finansijske implozije, koji je u jednom sportu kome se vrte daleko manje pare uspeo da nazida dugove koji su veliki za fudbal. A zamislite šta bi uradio u fudbalu? Pa Partizan bi imao dugove 200 miliona. A najvažnije od svega toga da se mi ne bi bavili tricama i kučinama. Iza svega ovoga stoji Aleksandar Vučić, i Aleksandru Vučiću navijači Partizana.
u ovako složenim unutrašnjim i spoljnim okolnostima u kojima se on nalazi, mogu da naprave ozbiljan pritisak i da ga nateraju na povlačenje. Dakle, uopšte nije beznadežno. I nema onoga ko će da šamara 30.000 ljudi. Ne postoji to. I to je poruka, apsolutna mobilizacija za utakmicu protiv Ajeka. Rezultat je bitan ili nije bitan, to uopšte više sad je tehničko pitanje. Bitna je poruka Aleksandru Vučiću da ovo proći neće. A da navijači Zvezde, koji agresivno pokušavaju da obrišu 10 krvavih godina Aleksandra Vučića i njegovog terora nad srpskim fudbalom, i koji hoće da se o sadašnjoj Crvenoj Zvezdi priča kao novorođenom lanetu na snegu, koje je eto tek tako došlo, napunjeno milionskim pojačanjima, skuplje od oba protivnika u play-offu Lige šampiona zajedno, kome isparavaju desetine miliona evra gubitaka, desetine miliona evra državnih kredita, kome su državne donacije ušle u domene stotina miliona evra, i kad im kažeš što ti njih mrziš, ti si lud, ti si ovo, ti si ono, postaju sve agresivniji zato što znaju da se kraj ovoga negde mora desiti. Da je ovo suviše lepo da bi bilo istinito, da Crvena Zvezda nije novorođeno lane na snegu, nego da je Crvena Zvezda osmi putnik u želucu države Srbije, i da ovo stanje koje sada imamo jeste posljedica najveće pljačke države i otvorenog terora i uništavanja glavnog konkurenta Crvene Zvezde, koji sprovodi celokupni državni aparat na čelu sa diktatorom Srbije Aleksandrom Vučićem. I navijači Partizana ovo mogu da zaustave. Da li će Aleksandar Vučić na utakmici protiv Ajka sa svojim provokatorima napraviti incidente, neke transparente, ovo ono, da u sljedećoj evropskoj utakmici Partizana budu prazne tribine? Vrlo verovatno. Vidite da je otkazana i ova utakmica između, ali razumete, prosto nije više sa to važno. Ono što je najvažnije, navijači Partizana na ulici, navijači Partizana na stadionu, navijači Partizana na internetu, mogu da naprave pritisak dovoljno da ovako zapetljani Vučić bude nateran na povlačenje. I pitali ste šta je rešenje, ja vam kažem to je rešenje. Ne čekajte legende i vođe da vas vode. Samo nemoj da mislite da ćete bojkotom, sedenjem kod kuće i gnevnim kuckanjem bilo šta da promenite. Niko ni od koga ne traži da sam ide i da gine, ne. Neki od nas ne mogu na taj stadion više ni da uđu i da hoće. Razumete? Ali običan čovjek koji navija za Partizan može da uđe na taj stadion. I običan čovjek može da iskaže isti stepen otpora i gneva koji su iskazali građani Jadra, ljudi koji rade u Fijatu ili bilo koja druga društvena grupa koja je kad dovoljno pritisne Aleksandra Vučića znala da ga natera na povlačenje. I nije tu bilo, ako primećujete, nikad jednog vođe, niti nekog lidera koji mi je rekao napred, braćo, i tako dalje, jer taj bi bio ubijen. Taj bi bio propušten kroz toplog zeca režimskih medija i na kraju od toga ne bi bilo ništa. Svi uspešni projekti koji su naterali Vučića na povlačenje bili su generički, samonikli. Ako Partizan nema među 35% populacije u ovoj zemlji koji navija za Partizan dovoljno ljudi, da natera Vučića na povlačenje, ja ne znam, stotine nekih radnika Fijata su u tome uspeli. Hiljade ljudi koji su se borili protiv nekog Rio Tinta su uspeli u tome. Pa onda, ako Partizan ima takve navijače, nespremne da se bore za svoj klub, pa Partizan će i nestati, nemoj da mislite da neće. Ali nemoj da mislite da je to neizbežno. Nije. Neizbežno je da Crvena Zvezda plati za pljačku države Srbije pod Aleksandrom Vučićem. To je neizbežno. Neizbežno je da Crvena Zvezda podeli sudbinu režima Aleksandra Vučića. To je neizbežno.
A navijači Partizana, ako se adekvatno suprotstave ovome, za Partizan ništa nije neizbežno. Partizan može da dobije normalnu upravu, normalnog trenera, regularno takmičenje i šansu da se na terenu bori protiv najskuplje Crvene zvezde u istoriji srpskog i jugoslovenskog fudbala. I zato svi na stadion Partizana i svi, svako na svoj način, da zahvalimo Aleksandru Vučiću na tolikoj dobroti koju je prema Partizanu u svim sportovima pokazao. I mogli bi se iznenaditi kakve ćemo rezultate dobiti. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom 594. izdanju serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno.